Zamislite jedan ogroman, moderan brod koji polako seče hladne talase Atlantskog okeana negde daleko na jugu, blizu obala Argentine. Taj brod se zove MV Hondius. To nije običan brod za krstarenje sa bazenima i kockarnicama, već prava mala tvrđava na vodi, napravljena da izdrži najteža mora i da odvede putnike tamo gde retko ko stiže, do same Antarktike. 1. aprila 2026. godine ovaj brod je isplovio iz luke Ushuaia, najjužnijeg grada na svetu. Na njemu je bilo 147 ljudi, putnika i članova posade, svi puni uzbuđenja i nade. Zamislite te ljude. To su ljudi poput mene i vas. Ljudi koji su možda decenijama radili, štedeli svaki dinar, sanjali o trenutku kada će konačno vidjeti ledene bregove i pingvine u njihovom prirodnom domu. Bilo je tu penzionera koji su proslavljali godišnjice braka, mladih istraživača, ljudi koji su želeli da pobegnu od svakodnevice i vide najčistije uglove naše planete. Dok su stajali na palubi, mahali obali i pili šampanjac, niko od njih nije mogao ni da nasluti da se na tom modernom, čistom brodu već nalazi nevidljivi putnik. Smrtonosni virus se već tiho širio među njima. Dok su se oni radovali avanturi života, u nekim telima je već počela da otkucava tempirana bomba. Ta tama koja je ušla na brod nije se videla, nije se osjećala, ali je bila tu. I dok su dani prolazili u smehu i slikanju pejzaža, sudbina nekih od tih ljudi je već bila zapečaćena. A šta je zapravo taj nevidljivi neprijatelj koji je pokvario ovaj put iz snova? Govorimo o hantavirusu. To je virus koji nose miševi i pacovi. Oni ga nose u sebi, ali njima ne smeta, oni ne obolevaju. Međutim, za nas ljude, on može biti fatalan. Kako se čovek uopšte zarazi? Pa najčešće tako što dotakne, ili što je još češće, udahne sitne čestice koje se nalaze u suvom mišjem izmetu, mokraći ili pljuvački. Zamislite da čistite neku staru šupu, tavan ili podrum koji je dugo bio zatvoren. Tamo je verovatno bilo miševa. Dok vi metete ili pomerate stare stvari, u vazduh se podiže prašina. Ako je u toj prašini bilo ostataka od zaraženog miša, vi to udahnete i virus ulazi u vaš organizam. Ako ti se sviđa ovakav sadržaj, ostavi like i pretplati se. Za tebe je besplatno, a meni znači mnogo. Ono što je najstrašnije jeste to što trećina ljudi koji se razbole uopšte i ne vide miša. Oni misle da su na bezbednom jer prostorija izgleda čisto, ali virus je tu, u prašini, na površinama, čeka svoju priliku. Postoje dva glavna načina na koja ovaj virus napada ljude. Prvi je onaj koji napada pluća. Sve počne kao običan grip. Imate temperaturu, boli vas glava, bole vas mišići. Ali onda, odjednom, situacija postaje kritična. Pluća počnu da se pune vodom i čovek bukvalno počne da se guši, jer ne može da dođe do vazduha. Ovaj oblik bolesti je neverovatno opasan, jer 4 od svakih 10 osoba koje se zaraze na kraju umru. Drugi oblik je češći kod nas u Evropi i on uglavnom napada bubrege. Još jedna stvar koja pravi veliki problem je vreme. Od trenutka kada udahnete taj otrovni vazduh, pa dok se ne osjetite bolesno, može da prođe nedelju dana, ali čak 8 nedelja. To znači da čovek može 2 meseca da šeta okolo, putuje, druži se, a da nema pojma da je bolestan. I ono što je najgore, za hantavirus ne postoji vakcina. Ne postoji ni lek koji možete popiti da ubijete virus. Jedini način da lekari pomognu jeste da vas prime u bolnicu, priključe na aparate koji vam pomažu da dišete i daju vam tečnost i negu dok se vaše telo samo ne izbori sa tim. To je borba za život u najčistijem obliku, gde doktori samo čuvaju vatru dok se oluja ne smiri. Moramo da pričamo o nečemu što se zove Andes soj. To je verzija hantavirusa
koja je se pojavila na onom brodu i koja je mnogo opasnija od onoga što smo ranije znali. Vidite, većina hantavirusa radi tako što pređe sa miša na čoveka i tu se zaustavi. Vi se razbolite, ali ne možete zaraziti svog komšiju ili člana porodice. Međutim, ovaj Andes soj koji dolazi iz Južne Amerike, on je drugačiji. On je jedini za koji je dokazano da može da preskoči sa čoveka na čoveka. Dovoljno je da budete u veoma bliskom kontaktu sa nekim ko je zaražen, da spavate u istom krevetu ili jedete iz istog tanjira i virus prelazi na vas. Da bi vam bilo jasnije koliko je to opasno, setite se šta se desilo 2018. godine u jednom malom selu u Argentini koje se zove Epujen. Tamo je jedan čovek koji je već bio zaražen otišao na jednu rođendansku proslavu. Na toj proslavi je bio samo 90 minuta. Verovali ili ne, za tih sat i po vremena on je zarazio 5 drugih ljudi samo zato što je bio u istoj prostoriji sa njima. Do kraja te epidemije u tom malom mestu 34 ljudi se razbolelo, a 11 je umrlo. Naučnici su godinama posle toga proučavali svaki korak, svaku osobu, pokušavajući da shvate kako se to desilo. Otkrili su da se ovaj virus širi brže i lakše nego što je iko ikada mislio da je moguće za ovakvu vrstu bolesti. Upravo je taj isti opasni virus iz Argentine stigao na onaj brod MV Hondius o kojem smo pričali. Zbog toga je Svetska zdravstvena organizacija, to su oni glavni ljudi koji prate sve bolesti na svetu, stavila hantavirus na listu najopasnijih virusa koji bi mogli da izazovu svetsku krizu ako se ne pazi. To nije mala stvar. Kada oni kažu da je nešto opasno, onda ceo svet treba da obrati pažnju. Ovo je virus koji naučnici sada posmatraju pod mikroskopom svakog dana, jer niko ne želi da se ponovi ono što smo već prošli sa nekim drugim bolestima. Situacija je ozbiljna, jer ovaj virus ne bira. On traži samo bliskost i priliku da se proširi. Hajde sada da polako prođemo kroz sve ono što se desilo na brodu MV Hondius, korak po korak, da vidite kako se ta drama odvijala. Kao što smo rekli, sve je počelo 1. aprila 2026. Brod pun nasmijanih ljudi kreće ka najhladnijem kontinentu. Putovanje je teklo savršeno. Brod je čak stao i na jedno od najusamljenijih mesta na planeti, ostrvo koje se zove Tristan da Cunha. To je jedno malo ostrvce usred Atlantskog okeana gde živi jako malo ljudi i do kojeg je skoro nemoguće doći. Putnici su bili oduševljeni, ali onda, 11. aprila, dogodilo se nešto strašno. Jedan putnik iz Holandije je iznenada umro. Niko nije znao zašto. Lekari na brodu, koliko god bili dobri, nemaju laboratorije kao u velikim gradovima. Nisu mogli da utvrde šta se desilo. Telo su zadržali na brodu i nastavili put, jer usred okeana nemate mnogo izbora. Tek 24. aprila brod je stao na ostrvo Sveta Jelena, ono poznato mesto gde je Napoleon bio u izgnanstvu. Tamo su izneli telo nesrećnog čoveka, a sa njim je sa broda sišla i njegova žena, takođe Holanđanka. Oni su planirali da se vrate kući. Ali samo 3 dana kasnije, kompanija koja drži brod dobila je vesti koje su im zaledile krv u žilama. Ta žena se strašno razbolela dok je pokušavala da stigne kući. Testovi su pokazali da ima hantavirus. Stanje joj se pogoršavalo svake minute. Na kraju se srušila na aerodromu u Johannesburgu u Južnoj Africi. Hitno su je prebacili u bolnicu, ali spasa nije bilo. Umrla je tamo, daleko od svoje kuće. Dok se to dešavalo, na brodu koji je i dalje plovio, još putnika je počelo da se žali na tegobe. Visoka temperatura, bolovi u glavi, onaj grozan osjećaj da ne možete da udahnete dovoljno vazduha. Danas nam je svima jasno šta je to bilo, ali tada, u tom trenutku na brodu, ljudi su mislili da je možda samo obična prehlada ili umor od puta. 2. maja Svetska zdravstvena organizacija je zvanično obaveštena da se na brodu dešava nešto veoma loše. Do 4. maja već je 7 ljudi bilo bolesno. 3 je već bilo mrtvo.
Jedna osoba se u tim trenucima borila za svaki udah u bolnici u Južnoj Africi, priključena na sve moguće mašine. 5. i 6. maja stigli su i laboratorijski nalazi. 5 putnika je zvanično imalo virus. Jedan putnik, koji je već bio stigao kući u Švajcarsku, također je bio pozitivan i hitno je smešten u bolnicu u Cirihu. Još 3 bolesnih je avionima prebačeno u Holandiju. Možete li da zamislite taj haos? Brod plovi ka Kanarskim ostrvima u Španiji, dok policija i lekari u desetinama zemalja pokušavaju da nađu svakoga ko je bio na tom brodu. Tražili su ljude u Australiji, Francuskoj, Rusiji, Poljskoj, pa čak i kod naših komšija u Crnoj Gori. Svi su bili u strahu. Svaki putnik je morao da bude pronađen, da mu se kaže da ne izlazi iz kuće i da se testira. To je bila trka sa vremenom kakvu svet skoro nije video. Možda mislite da se ovakve stvari dešavaju samo nekim nepoznatim ljudima na dalekim putovanjima, ali hantavirus je bio u vestima i pre ovog broda. Sjećate li se februara 2025. godine? Tada je svet potresla vest o smrti jednog od najvećih glumaca svih vremena, Gena Hackmana. Svi ga znamo iz onih sjajnih filmova poput Francuske veze. On je pronađen mrtav u svojoj kući u Novom Meksiku, u Americi. Pored njega je bila i njegova žena Betsy, također mrtva. Kada su istražitelji ušli u tu kuću i uradili analize, otkrili su nešto neverovatno. Betsy je umrla upravo od hantavirusa. Veruje se da je negde oko njihove prelepe kuće čistila nešto i udahnula prašinu u kojoj je bio virus od miševa. Gene, koji je tada imao 95 godina i bio je veoma slab zbog bolesti srca i Alzheimera, umro je nedelju dana posle nje. Iako su za njega rekli da je umro od svojih starih bolesti, svima je bilo jasno da je tuga i šok zbog gubitka žene u takvim okolnostima ubrzala kraj. Hantavirus nije bolest koja napada samo ljude u džunglama ili u siromašnim krajevima. Napala je ženu slavnog glumca u bogatom kraju, u jednoj od najrazvijenijih zemalja na svetu. To nam govori da ovaj virus živi tiho svuda gde ima miševa, a miša, kao što znate, ima svuda. On ne bira da li živite u vili ili u trošnoj kući. Ako ima miševa, postoji i rizik. To je bila velika opomena za sve nas, da moramo biti oprezniji čak i u sopstvenom dvorištu. Naravno, čim se čuje za ovako nešto, svi se uplašimo. Ali hajde da čujemo šta kažu oni koji ceo život proučavaju ovakve stvari. Glavni čovek Svetske zdravstvene organizacije, Tedros Adhanom Ghebreyesus, rekao je javno da nema razloga za veliku paniku. Rizik za nas, obične ljude koji nismo bili na tom brodu, je trenutno veoma mali. Jedna od njihovih najboljih doktorki, Marija Van Kerkhove, objasnila je i zašto. Ovaj virus se ne širi kroz vazduh, kao što je to radio onaj koronavirus ili običan grip. Ne možete ga dobiti ako samo prođete pored nekoga na ulici ili ako sedite blizu nekoga u autobusu ili prodavnici. Da biste dobili onaj opasni Andes soj od druge osobe, morate biti baš blizu nje dugo vremena. To znači da delite krevet, da se ljubite, da jedete istim priborom. To je bliskost koja se dešava samo u porodici ili među najboljim prijateljima. Još jedan veliki stručnjak iz Amerike, dr. Michael Osterholm, koji vodi jedan od najvažnijih centara za bolesti, također kaže da ovo neće postati neka svetska pandemija od koje treba da se zaključavamo. On smatra da su se ovi ljudi na brodu verovatno zarazili još u Argentini, pre nego što su se uopšte popeli na brod. Možda su bili u nekom hotelu ili na nekom izletu gde su bili u kontaktu sa miševima. Ipak, lekari i dalje prate svaki slučaj. Iako je rizik za opštu javnost mali, onaj ko se zarazi je u velikoj opasnosti, jer je virus, kao što smo rekli, jedan od najsmrtonosnijih na planeti. Dakle, nije vreme za strah, ali jeste vreme da budemo pametni i informisani. Naučnici sada rade danonoćno da saznaju što više o tome kako se virus ponašao na tom brodu, jer svaka nova informacija može spasiti živote u budućnosti. A sada, hajde da vidimo šta sve ovo znači za nas ovde u Srbiji. Možda mislite
da je Argentina daleko i da taj brod nema veze sa nama. Ali hantavirus je zapravo tu, kod nas, već dugo. Naši stariji ljudi su ga nekada zvali mišja groznica. On se nalazi kod nas i u celom regionu Balkana. Nose ga naši poljski miševi i pacovi. Najviše ga ima u šumama, na njivama, u selima, ali može se naći i u rubnim delovima gradova. Bitno je da znate da ovaj naš domaći hantavirus nije onaj Andes soj. To znači da se naš virus ne širi sa čoveka na čoveka. Ako se neko razboli kod nas, on ne može da zarazi svoje ukućane. Ali nemojte se zavaravati. I naš virus je opasan. On može ozbiljno da ošteti bubrege i ako se ne ode kod lekara na vreme, može biti veoma loše. Zato poslušajte ove savete, veoma su jednostavni. Ako idete da čistite neku staru šupu, podrum, tavan ili vikendicu koja je bila zatvorena preko zime, nemojte odmah uzimati metlu u ruke. Prvo što treba da uradite je da otvorite sve prozore i vrata i pustite da se prostor luftira bar pola sata. Onda uzmite neku prskalicu sa vodom i malo nekog sredstva za čišćenje i dobro poprskajte pod i sve površine. Cilj je da sve bude mokro, da se prašina ne diže kada počnete da radite. Ako imate masku, stavite je. Nemojte nikako mesti na suvo. To je najopasnija stvar koju možete da uradite, jer tada udišete sve ono što su miševi ostavili za sobom. Kada završite, obavezno dobro operite ruke sapunom, presvucite se i operite tu odeću. I ono što je najvažnije od svega, ako ste bili u prirodi, radili u bašti ili čistili takve prostorije, a posle toga dobijete jaku temperaturu, strašnu glavobolju, bolove u leđima i mišićima, nemojte čekati. Idite odmah kod lekara. Nemojte misliti da je to samo umor od rada. Recite lekaru tačno gde ste bili i šta ste radili. Kod ovog virusa, brza reakcija i bolnička nega čine razliku između toga da se brzo oporavite ili da dođe do tragedije. Ne igrajte se sa tim. Zdravlje je najpreče. Na kraju, dok završavamo ovu priču, želim da se na trenutak vratimo na onaj brod i one ljude. Sve ovo što smo ispričali može zvučati zastrašujuće. Čuli smo o virusu koji se krije u prašini, o brodu koji je postao plutajuća bolnica, o ljudima koji se nisu vratili svojim kućama. Ali poenta ove priče nije da vas uplaši, već da vas opremi znanjem. Vidite, svet u kojem živimo je povezaniji nego ikada pre. Ono što se desi na jednom malom ostrvu usred okeana ili u nekom selu u Argentini, može se tiho preneti preko cijelog sveta za samo nekoliko dana. Viruse ne zanimaju pasoši, ne zanima ih koliko ste platili kartu za krstarenje i ne gledaju ko je bogat, a ko siromašan. Oni samo traže način da prežive. Ali i mi imamo naše oružje, a to je znanje. Nekada su ljudi umirali od ovakvih stvari, a da nisu ni znali šta ih je snašlo. Mislili su da je to neka kletva ili loša sreća. Danas mi znamo tačno šta je hantavirus. Znamo gde se krije i znamo kako da se zaštitimo. 3 osobe su izgubile živote na tom brodu i to je velika tragedija za njihove porodice. Ali stotine drugih su spašene jer su lekari širom sveta, od Švajcarske do Južne Afrike, radili zajedno, delili informacije i reagovali brzo. To je snaga ljudskog roda kada se ujedini protiv zajedničkog neprijatelja. Vi ste sada, nakon ovog videa, mnogo sigurniji nego što ste bili pre 10 minuta. Znate da ne treba mesti suvu šupu. Znate na koje simptome da pazite i znate da, iako je situacija ozbiljna, nismo bespomoćni. To je ono što je najbitnije. Informacija je štit. Hvala vam što ste izdvojili vreme da čujete ovu priču. Čuvajte sebe i svoje bližnje. Budite oprezni kada radite oko kuće i u prirodi. I uvek imajte na umu da je oprez najbolji prijatelj zdravlja. Svet će nastaviti da se okreće. Brodovi će i dalje ploviti, a mi ćemo, nadam se, biti malo pametniji i spremniji za sve što budućnost donosi. Želim vam svako dobro i ostanite zdravi.